Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova uvek je otvorena za pomoć i podršku mladima koji su vredni i kreativni. Oni se uvek mogu ovde informisati o aktuelnim konkursima kroz koje mogu da realizuju svoje ideje, a sada je upravo period kada ima dosta konkursa i svi su objavljeni na Facebook stranici Kancelarije za mlade. Zvolio bi zapravo klub Superste, to je konkurs je sada otvoren do 30. oktobra. Zašto ga izdvajamo? Zato što se bavi, prosto podržava, da kažem, društveno korisne projekte koje mladi imaju iz cele Srbije, a izdvajamo zato što su naši drugari iz Kulturne mreže Dunav, organizacije za mlade, inače iz Novih Banovaca, 2013. godine dobilo sredstva. Oni su tada imali ideju i uredili su park u Banovcima, a zatim su imali jedan set radionica koje su bile umetničkog i kreativnog karaktera. Naveden primjer je podsticaj i za ostale da se zaista može raditi i nešto menjati. Ja sam posjetila njihov sajt i zaista tu mladi ljudi mogu da vide, znači www.superste.net, koji su projekti do sada prošli, pa možda i da dobiju neke ideje, zaista su sjajne, od rada sa decom, nakon nekako kažem vrednostni projekti. Koliko su mladi zainteresovani za slične konkurse? Ima zaista dosta mladih ljudi i meni je drago što negde kancelariju prepoznaju kao mesto gde mogu pitaju sve što ih interesuje. E, to je ono što nisam napomenula, što ih takođe pozivam, da ne misle da su to sad, da je to bauk jedan koji ne može da se savlada ili da su to neki konkursi koji se jako teško ispunjavaju. Znači, za svaku konsultaciju i za pitanje smo tu, pa i za pomoć pri samom pisanju projekta, znači Kancelarija za mlade je tu. Koordinatorka Kancelarije za mlade Nadežda Hadrig je najavila da se uskoro očekuje sajt ove institucije u kojoj spremaju novi akcioni plan za podršku mladima.